Joj, pak je malča počela. Kaj pak bile? A nije mi bile dobre i prešla sam si leći i mam je skočila hume. A no, znaš kako je mati. A znam, Štefek, ali onda je i Bogu strinu žofu napala. Kak? A strina se je ponudila da bi mi pomogla, da bi posudu pobrala i da bi očistila mesto mene. Te jake lijepe od nje. Pa jake lijepe od nje, samo kaj tvoja mati ni dala. Joj no, znaš kakva je. Bu se ona tak i na te privčila. A i sad ima žofu pa ne bu se mogla na ta djevati. A meni ti stvarno nije dobre. A vidim, barek sasvim je nekak već par rane i blijeda i slaba. A ješ dosta. A jem, samo kaj niti nemrem preveć. Oj, k mene bliže. A si čulo ovo, kakva ti je to tragedija bila? A tak mi je žal strica Jure i Žofe. Opće ne znam kako im se hiža zapalila. O, valjda nekaj na šparetu, pa znaš da su cijeli den bili tu i pri nas. Je, velika je te nesreća. Ali zate mi dva imamo sreće. I još me veći meli kad nam se naša bebica rodi. Je, istina. Joj, Štefek, riče se, de probaj. Je, pa te je moj mali. E, to je moj mali. Znaš kako te sad imam već rad. A znam, Štefek, i ja tebe. I ja tebe.